Anabela i Gagi su na sceni skoro tri decenije, a njihov propali brak i dalje privlači pažnju. U Zadruzi 3 uvedeni su noviteti, odnosno odigrala se prva žurkovizija, na kojoj su ukućeni nastupali sa nekim od hitova koje su izabrali. Između ostalog nastupa Gagija Đoganija zapalio masu za drugara, a najviše se prepričava Anabelin pogled. Uverite se u njenu reakciju i pogledajte o čemu mi zapravo vama govorimo, a to možete pronaći u opisu ovog klipa. Jednostavno nam prokomentarišite u sekciji komentara tu dole, od vas sve zavisi, mi volimo vaše komentare. Kako komentarišete ovu situaciju i reakciju Anabelinu upućenu ka Gagiju dok je nastupao na prvoj, verujemo, i jedinoj ikada žurkoviziji?